Dobar dan, ja sam Svetlana Brkić, arhitekta. Danas govorimo o parketu, jednoj od najpopularnijih podnih obloga vekovima unazad. Podovi od parketa su asocijacije na toplinu i prirodan izgled. Pored tih kvaliteta, jedan od razloga zbog kog se veliki broj ljudi opredeljuje za ovaj vid obloge jeste i činjenica da on posle reparacije izgleda kao nov. Kako izabrati najbolji parket za sebe i svoj prostor? Ono što vi kao kupac treba da odlučite jeste tip parketa, njegov slog, završna obrada, kao i način montaže. Različiti tipovi pružit će vam mogućnost različitog sloga, među kojima je najpoznatija riblja kost. Treba imati u vidu da je drvo prirodan materijal i da ni jedna daska nema istu teksturu, niti istu boju, tako da apsolutnu ujednačenost ne treba očekivati. Ukoliko želite da ostvarite uštedu u pogledu finansija, možete razmisliti o tome da kombinujete parket prve i druge klase. U prostorijama u kojima je velika površina poda prekrivena nameštajem, kao što je slučaj u spavaćoj sobi, parket druge klase može biti dobro rešenje. Takođe, ukoliko želite da postavite parket na podno grejanje, povedite računa o pripremi podloge tipa drveta i vlažnosti vazduha u prostoriji. Opredelite se za dvostojni parket, jer je on najpogodnije rešenje za polaganje na podno grejanje. Vrsta drveta koje treba izbeći su bukva i javor. Ukoliko vam je potrebna pomoć arhitekte prilikom uređenja interijera, pišite nam u komentarima. Mi se vidimo u narednom videu.